Zahvaljujući projektu finansiranom preko Interreg IPA fondova prekogranične saradnje Srbije i Bugarske, Pirot dobija jedan od najsavremenijih terena sa veštačkom travom u Srbiji, čija je izgradnja u završnoj fazi. Nataša Stefanović, projektni asistent u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj u Pirotu, nada se da će teren biti iskorišćen na pravi način i da će koristiti klubovima u Pirotu. Također, ovim terenom se zaokružuje sportska celina sa stadionom, terenima, zatvorenim bazenom i otvorenim kupališnim kompleksom, dodaje Stefanovićeva. Ovo je bila jedna od najvažnijih aktivnosti po projektu sportske aktivnosti za mlade, budućnost za sve u prekograničnom regionu koje Pirot realizuje u partnerstvu sa opštinom Montana iz Bugarske. Kao što vidimo, većina radova je već završena, ostali su radovi u vezi sa behatonom i tartan stazom, veštačka trava je postavljena, uskoro će biti postavljeno i osvetljenje i sve je to uvodnica u završetak našeg projekta koji traje 21 mesec. Na kraju projekta planirana je aktivnost razmena sportskih veština mladih u Pirotu, gde će fudbaleri iz naših fudbalskih klubova igrati fudbal sa decom iz fudbalskog kluba iz Montane. To će biti veoma dobra prilika da deca i treneri razmene iskustva, dobru praksu, da se druže, ali i da slušaju veoma korisna predavanja o sportu od renomiranih sportskih stručnjaka. Svečano otvaranje terena zakazano je za petak u 14 sati uz prisustvo predstavnika lokalne samouprave Pirota i Montane iz Bugarske. Građevinske radove izvodi firma Kubik Trans iz Pirota i Lastesaro iz Beograda. Ovo je jedan od modernih terena ove vrste u Srbiji sa veoma modernom travom koja je stigla iz Belgije, koji će biti veoma koristan kako za treninge, tako i za utakmice svih naših fudbalskih klubova i nadamo se da će podstaći decu da se sve više bave sportom i fudbalom u našem gradu. Što se tiče vrednost projekta je oko 450.000 evra za našu stranu, odnosno za grad Pirot, koji je bio vodeći partner na ovom projektu. Kroz ovaj projekat najvažnija aktivnost, kao što sam rekla, bila je izgradnja terena sa veštačkom travom, izrađena je strategija sporta u prekograničnom regionu i planirana je završna aktivnost sa završnom konferencijom sada za petak. Ukupna vrednost projekta, uključujući partnere iz Bugarske, je 696.000 evra. U Montani je u okviru ovog projekta izgrađen sportski teren. Terenom sa veštačkom travom u Pirotu će upravljati sportski centar. Sportskim događajem razmena veština mladih u Pirotu se ovaj projekat završava. Tokom narednih meseci biće razmatrane ideje za novi poziv Interreg IPA projekta, koji je najavljen za jesen, kažu u Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj u Pirotu.